početku je kao svaki početak teren, ali naravno uz razumevanje uzajamno i poštovanje i, ja, i oni mog posla i ja njihovog naravno života, uvek se nađe neki kompromis. Znači, tako da, ako želiš nešto, to ćeš uvek i uspeti da uradiš. Ja sam imao različitih iskustava za ovaj vremenski period koji sam proveo na brodu. Znači, imao sam raznih situacija, trenutno sam u srećnoj vezi i moja devojka ima razumevanje potpunosti za moj posao i nema nikakvih problema. Znači, pogotovo sad što postoje taj internet i to, postoji internet karticu, onda imaš za sve te aplikacije, Facebook, YouTube, WhatsApp, Viber i sva ta moguća načine komunikacije i to. Tako da je to, samo si odsutan, ali si non stop na telefonu i možeš non stop da se čuješ. Tako da je kao nađeš neku normalu.